Zdravo svima, sa vama su Amelka i njena ekipa. Danas tražimo Jakea, onog istog iz igre Subway Surfers. Kažu da su ga vidjeli na ovom starom napuštenom putu. Možda će naš dron moći da ga pronađe. Hajde da ga pokrenemo i vidimo. Evo stare metro stanice gdje je Jake posljednji put viđen. Ovdje ćemo tražiti njegove tragove. Amelka, pogledaj, čini mi se da tamo ima nečeg. Da, približi dron malo bliže. To su novčići Subway Surfersa, upravo takve Jake skuplja. Znači na pravom smo putu. Jake je sigurno blizu i uskoro ćemo ga pronaći. To su grafiti Subway Surfa. Sigurno ga je Jake nacrtao. Boja je još sveža, znači da je Jake veoma blizu. Ovdje ima čak i sprej, možda su na njemu Jakeovi otisci prstiju? Ej, pogledajte, neko dolazi. Opet je taj klinac, sad to grafite. Možda se obruši. To je čuvar, možda i on traži Jakea. Ili samo čuva mesto. Ej, šta je ovo? Ej, ti tamo! Pokušava da uhvati naš dron, Amelka, brzo beži. Stani, odmah uhvatit ću te! Uspeli smo. Hajde da odletimo na drugo mesto gdje nas neće uhvatiti. Slažem se, previše je opasno blizu čuvara. Hajde da pretražimo železničku prugu. Jake voli da trči tamo. Tačno. Evo železničke pruge, upravo na ovakvim mjestima se Jake pojavljuje. Prijatelji, ako primetite Jakea, pišite nam jer nas Cherry stalno ometa. Nije tačno, ja sam baš pažljiva. O, gledajte, muva je proletela. A Luna uopšte gleda ko zna gde. Ja samo pazim, gledam da nam se čuvar ne prikrade. Ako ga ne pronađemo, bit će katastrofa. O, šta je ovo? Komentari? Da li smo propustili Jakea? Gde je on? Gledajte, to je Subway Surfers kapa. Upravo tako nosi Jake. Nije mogao daleko da ode, moramo da ga stignemo. Leti dalje, Amelka. Ne mogu da verujem da smo ga propustili. Smiri se, stići ćemo ga. Evo ga, gledajte, to je pravi Jake. On skuplja novčiće. Čekaj, ko to trči za njim? To je onaj isti čuvar, pokušava da uhvati Jakea. Baš kao u igri. Amelka, primetio nas je. Brzo, spasi dron. Ne mogu, upravljanje ne radi. Ne, naš dron, slomio ga je. Moramo da idemo dok nas nije našao. Luna je u pravu, ovdje smo u opasnosti. Ej, vi, dođite ovamo! To je on, trčimo do auta. Naći ću vas! Sada znam gdje živite. Znam gdje da vas tražim. Wow, vidjeli smo pravog Jakea. Baš bih voljela da ga upoznam uživo. A šta biste vi pitali Jakea da ga sretnete? Napišite u komentarima. Dođite ovamo, moram nešto da vam pokažem. Pogledajte, neko je nacrtao strelicu. To su huligani, hajde da ih uhvatimo i naučimo ih pameti. Tako je ovo trag? Možda ova strelica nešto znači. Amelija je u pravu, hajde da vidimo kuda će nas odvesti. Pogledajte, ovdje je još jedna strelica, na šta pokazuje. To je kutija Subway Surfers. Hajde da je otvorimo i vidimo šta je unutra. Samo pogledajte ove stvari. Sprej za farbu. Upravo takvim je nacrtan grafit na zidu. A ovo je kapa. Isto smo vidjeli na starom napuštenom putu.
I novčić, takve Jake obožava da skuplja. Ali šta sve ove stvari rade ovdje kod nas kući? Pogledaj, u kutiji ima još nešto. To je pismo od Jakea. Gledajte, čak ima njegov potpis. Pismo od Jakea? Baš me zanima šta je napisao. Nađimo se u mom tajnom skrovištu. Moj grafiti će vas dovesti na pravo mesto. Wow, Jake želi da se sastane sa nama. Zanimljivo, šta mu treba? Piše da će nas čekati na verandi. Hajde brzo da saznamo. Zdravo, ja sam vas čekao. Ti si Jake? Da, imam problem. Dok sam bežao od čuvara, povredio sam nogu. Sada ne mogu da trčim, ni da skupim novčiće. Hoćeš da ih mi skupljamo umjesto tebe? Da, ti novčići su mi potrebni, da izlečim nogu i da odem na sastanak sa Triki. Triki, ona je iz Subway Surfersa. Ona je moj omiljeni lik. Ali gdje da nađemo novčiće? Nijedan nisam vidjela. Da biste vidjeli skupljali novčiće, morate da pritisnete ovo veliko crveno dugme. Drugari, vi pritisnite dugme da biste zajedno sa nama vidjeli novčiće. Ovako. Wow, koliko novčića. Ne, ja ništa ne vidim. To je zato što nisi pritisnula crveno dugme. Da, sada vidim. Sačekajte ovdje, ja ću sve skupiti. Stani, prvo moraš da promeniš odeću. Ova ti ne valja. Uđi u onu sobu i izaberi bilo koji skin koji ti se sviđa. Wow, koliko ovdje ima skinova koji da izaberem. Cool je, ali hoću drugi. Ovo mi je omiljeni skin. Njega ću izabrati. Super ti je outfit, Amelka. Hvala, znala sam da će vam se svidjeti. Sada si spremna da skupljaš novčiće? Sačekajte ovdje, brzo se vraćam. Ovo je teško. Sakupila sam samo 10 novčića i već sam umorna. A Jake može da sakupi 1000 za jedan dan. To je čuvar. Šta on ovdje radi? Konačno sam te našao. Ti si upravljala dronom. To je onaj isti čuvar i imam ogroman problem. Stani odmah, inače će biti gore. O ne, moji novčići. Hvala na novčićima. Zadržat ću ih za sebe. Ne, ti novčići su potrebni Jakeu. Jakeu, znači taj bandit je ovdje. Jake nije bandit, on je super. Vidjet ćemo da li će tvoj Jake tebe spasiti. O, pomoć, neko! Pomozite, molim vas. Ajde već jednom. Amelija je u nevolji, moramo da joj pomognemo. Gdje je ona? To je kapa onog istog čuvara. Samo Jake može da se izbori sa njim. Hajde da ga zamolimo za pomoć. Imamo problem. Čuvar je oteo Ameliju. To je loše. A novčići, imate li ih? Zaboravi novčiće, naša drugarica je nestala. I ti ćeš nam pomoći da je vratimo. Da, samo Jake može da se izbori sa čuvarom. Rado bih, ali moja noga. Čuvar je odveo Ameliju zajedno sa novčićima. Hoćeš ih nazad? Onda nam pomozi. U redu, imam nešto što će vam pomoći da pobedite čuvara. Ovo je omiljena hrana čuvara. Posle ove krofne uvek mu se spava. To će pomoći da vratim svoje novčiće. Mislim da spasemo vašu drugaricu. Pusti me! Moji prijatelji Jake će ti pokazati. Baš to čekam da Jake dođe po tebe. Onda ću njega uhvatiti. Evo ga. Moja omiljena krofna. Izgleda da me neko počastio. Moji prijatelji došli su da me spasu. Uspelo je, baš kao što je Jake rekao. Vreme je da oslobodimo Amelku. A gde je Jake? Mislila sam da će biti sa vama. Uplašio se. Da, izvukao se pričom da ga boli noga. Moramo da idemo odavde. Čekajte.
Evo Jakeovih novčića, sada da bežimo odavde. Vidim da ste spasili drugaricu. A moji novčići? Kod nas su. Odlično. Ovo će biti dovoljno za lekove. Mnogo me više ne boli. Hvala. Znaš, jedno hvala nije dovoljno. Mnogo smo rizikovali i očekujemo nagradu. U redu, izvolite. Ovo je moj omiljeni sprej. Sve što nacrtate ovom bojom postaće stvarnost. Cool, hajde da probamo nešto da crtamo. Ali zapamtite, boja ima samo za jedan crtež. Hajde da nacrtamo leteći skateboard kao Jakeov, od uvek sam htjela takav. Ne, hajde da nacrtamo novi dron, čuvar nam je slomio stari. Bolje skateboard. Ne, dron je bolji. Šta, mislili ste da crtate po mojoj kući? Ne, mislim samo... Odlazi, Jake! Nikada ti neću oprostiti! Ali ja sam se promenio. Ostavio si me u podzemnoj celoj noći, sasvim samu. Vau, izgleda da Triki nije baš srećna što vidi Jake. Vidi, nacrtao sam nam grafiti. Dosta mi je, ja odlazim. Triki, čekaj! Vau, Jake i Triki su se baš ozbiljno posvađali. Možda možemo da pomirimo Jakea i Triki? Hajde! Triki izgleda tužno, nacrtat će veći grafit i oprostit će meni. Jake! Ti baš ne znaš da razgovaraš sa devojkama. Zato ćemo ti mi pomoći, pođi sa nama. Jeste li sigurni da će se Triki to dopasti? Naravno, devojke vole cveće i slatkiše, a još treba da joj kažeš da ti je jako važna. Da je ona tvoja najbolja drugarica. Cool momci ne govore takve stvari. Morat ćeš ako želiš da se pomiriš. U redu, pokušat ću. Triki, donosim ti poklon. Za mene? Hvala! I htio sam da ti kažem da si mi ti jako važna. Da si moja najbolja drugarica. Hvala ti puno, Jake, ti si meni jako važan. Vidi! Aha, koga ja to vidim? Jake i Triki, ovog puta nećete pobeći. Triki, beži, ja ću ga zadržati. Vreme je da upoznate moje novo tajno oružje. Ne, neću te ostaviti samog. Ne! Triki, ne, zašto si to uradila? Prijatelji, štite jedni druge. Triki, nemoj da zaspiš, čuješ li? Kakav užas, moramo nešto da uradimo. Ne, a šta ako i nas upuca? Haha, ne boj se, tvoja drugarica je živa. To je samo sredstvo za smirenje, za hvatanje brzih trkača poput vas. Triki, jesi li se probudila? Triki, šta je s tobom? Ne prilazi, Jake, ona više nije tvoja drugarica. Triki se pretvorila u Trikijekse. Sada je veoma opasna. Šta je se desilo? Trebalo da zaspije, a ne da postane čudovište. U pomoć! Pomozite! Šta je uradila čuvaru? Zaslužio. Nije trebalo da povredi moju Triki. Ne prilazi joj, Jake, uješće i tebe. Moramo da je izlečimo. Imamo čarobnu boju. Hajde da nacrtamo lek za Triki. Ovo je napitak protiv zombi virusa. Nadam se da će pomoći Triki. Evo je, moramo joj nekako dati ovaj lek. Imam ideju, daj mi lek. Brzo, ona ide prema nama. Ja ću se držati. To sam ja, Jake. Zar me ne prepoznaješ? Izgleda da nije. Jesi li dobro, da li te je ujela? Sigurno, ne treba nam Jake ekse ovde. Pogledajte Triki. Šta se desilo? Ničega se ne sjećam. Pa, pozvao sam te na sastanak i ti si se onesvestila. Jel tako, devojke? Da, od sreće. Na sastanak? Sa mnom? Pa, niste
htio sam da trčimo po pruzi i zajedno skupljamo novčiće. Naravno, pristajem. Jake i Triki su ponovo zajedno i čuvar ih više neće dirati. O, kako srećan kraj. O ne, to je čuvar Ekse. Šta da radimo? Kad bi imali novčiće, mogli bi da kupimo lek i izlečimo ga. Tačno, drugari, treba nam vaša pomoć. Za svaki like dobijamo po jedan novčić. Vidjeli ste koliko je čuvar veliki? Treba će nam puno leka. Da bismo izlečili čuvara, treba nam 10.000 novčića. Ostavite like i ako želite još cool videa, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Čeka vas puno zanimljivih sadržaja. Svima, čao, čao!